otac Nenad Aleksić je Ša rešio da se oglasi napokon prokomentariše sinovljevo ponašanje u reality. Protekle noći u reality programu Zadruga 4 reper Nenad Aleksić Ša saznao je da se njegov brat oglasio i otkrio da je razvod sa njegovom, još uvek zakonitom suprugom, neizbežan. Nakon brata oglasio se Nenadov otac koji je potvrdio da će do razvoda doći te da su u kontaktu sa Ivanom reperovom suprugom. Ja ovo ne bih uradio, ali kada je Neša rekao da se oglasimo, reći ću, Ivana je odlučila da se razvede, ali će sačekati Nenada da izađe iz zadruge, da porazgovaraju njih dvoje kao odrasli ljudi. Ja moram da kažem da mi jesmo s Ivanom u kontaktu, viđemo je, ali ne bih ništa više otkrivao o tome, ispričao je Aleksić za Pinker S. Na pitanje da prokomentariše odnos stare Simovi i njegovog sina, on je kratko odgovorio. Iskreno, ja to ne bih komentarisao, ne bih se ni oglašavao ni zovoli, pošto je Nenad rekao da se oglasimo, radio sam to. Zaključio je.